Srđan Grujić, ono što smo konstatovali, trener Zoran Petrović i ja, to je da će morati vaši saigrači da igraju bolje na vas, kako što kaže, ali dobro. On je rekao 10, ja sam očekivao 15 koševa razlika. Ono što je najvažnije je da smo osvojili bodove i da su vas Piroćanci primili dobro. Pa naravno, bodovi su veoma bitni. Ova ekipa je vrlo nezgodna, oni će do kraja prvenstva praviti svakako iznenađenje. Je li ovo malo čudna ekipa? Ova ekipa, pa znate kako, vodi ih jedan iskusan trener koji zna da prodre u misli protivnika i on radi sve kako bi on to zaustavio. Mislim da se večeras, s obzirom da sam ovdje relativno malo, 4 dana odigrao dobro i pomogao ekipi da dobije ovu ekipu. Šta znam, momci su i dobro borili večera, želim da čestim na pobjedi kao i klubu i upravi i želim sve najbolje u nastupu prvenstva. Idemo dalje. Da. Hvala lepo. Hvala vam.